Dobrodošli svima, dragi naši, gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije i ovo mislim da je najveća publika koju smo ikada imali na našoj emisiji kad smo ovako napolju na nekom mestu. I nalazimo se u jednoj gimnaziji na Novom Beogradu. Ja ću sad zamoliti svi, jer me čujete svi. Evo ovako, gledajte pažnje na mene. Kad pitam koja je gimnazija najbolja, vi viknete samo vaš odgovor, vjerojatno znate koja je. Jer može, ajde da uradimo ovo kao spontano, kao i uvijek. Koja je gimnazija najbolja? Koja gimnazija najbolja? Da su ovakvi navijači bili u Manili, ja mislim da bi naša reprezentacija uzela i zlatnu medalju. Šalu na stranu, gledate Šarenicu, nalazimo se u 10. gimnaziji na Novom Beogradu. Mihajlo Pupin, Ana Emić pored mene. Dobro ti došao, nama iz Manile. Hvala, ja sam tu. Dobrodošli u Šarenicu i dobrodošli na vaš Šarenicu. To je novi početak još jedne školske godine, ali i naše jesenje sezone. I danas sa desetarima, ovim sadašnjim, onim bivšim, družimo se, kuvamo pasulj, pravimo gulaš, palačinke, eksperimentišemo u svim bojama, gatamo na naučnoj osnovi. Koliko godina ima škola? 90, slavimo jubilej 9 decenija ove gimnazije, ali pre svega i kao najveću suštinu izdvajamo da pomažemo, a saznaćete i kako i kome. Za početak folklor 10. gimnazije Mihajlo Pupin, igre iz Leskovca, tako krećemo. Thank you.
profi su, mogu ti reći. Jesu, a ja sam na ovom svetskom prvenstvu koje je bilo naučio, na primjer, da Južni Sudan, da su najviše ljudi na planeti. Tako je. Ali ujedno i da je to nacija koja je najsiromašnija, nažalost, a da Južni Sudan i Sudan zahvataju najveću površinu Afrike, afričkog kontinenta, tako kažu. Spreman si za kviz. Jesam spreman za NTC? Spreman si za kviz. Možda si dao čak i neku ideju. Samo da pitanje protivim da znam sve to. Ovoj supervizoru i urednici. Odmah posle Šarenice i mnogo se radujemo. To su naši dragi prijatelji. Počinje nova sezona NTC kviza. Jelena Popadić-Sumić i Vuk Rajović sa nama. Šećerna vuna ili šećerna jabuka? Šta biraš na vašarima poput ovog danas? Uvek šećernu jabuku. Pa evo, ja mogu da odgovorim u duhu NTC kviza s jednim pitanjem, a odgovor će biti šta se to bira na vašarima. Pitanje može da bude šta povezuje zavesu i vatru. Šta mislite? Jedna reč je rešenje, ona povezuje i zavesu i vatru. I ovaj prvi put možda da uključujemo sada mirisne, čulo mirisa u rešavanju ovog pitanja. A, pa dim. Dimna zavesa i dim. Da. Bravo. Mogu ja u NTC. Hvala za uđenje. Vidimo se odmah posle Šarenice. To je odmah se jedno s teškim pitanjima. Odlično biste se snašli u kvizu, ali naravno evo tu se kuva i peče svašta. Pa mi smo... Ovo je moj blagoteleći pogled i gure da ona zna. Čekaj, čekaj. Ja izgubljen. Negde između toga kako palim zavesu. Da se setimo kako je bilo nama kod vas. Pa lepo smo se družili, ali klinci su ipak najslađi, najpametniji, mislim da će tako biti urednice i u ovoj drugoj sezoni. Yes. Deca su bila predivna. Ono što je novo u ovoj sezoni jeste da smo imali decu iz cele Srbije, što je jako važno, jer su prošli put bila samo deca iz Beograda zbog korone. I ove godine nisu bila pojedinačna deca, nego su se prijavljivale škole. Mi smo na osnovu tih prijava radili analizu, birali timove, tako da je prvih 16 došlo u kviz. Oni su se tako borili jer su im škole u igri, jer su se borili timski za svoje škole i to je bilo stvarno izvanredno, ali su tako nekako časno i herojski nosili poraz jer su mnogi timovi kad izgube, kad pobede, prilazili gubitnicima da im čestitaju, što je bilo predivno zaista. Imate najzahtevniji, ali i najlepši posao. Radite sa klincima. Je li bilo i suza, ne mora poput Đokovića na balkonu, ali je li bilo suza koji izgubi? Naravno, deca su u pitanju. Jeste, mnogo su plakali. Mislim, plakali su što je dokaz da im je jako stalo. Stalo da se bore, da. I to je dobro. Vuče, kako će izgledati ova druga sezona? Da očekujemo ono na što smo navikli, jel ostajete u istim igrama, pravilima ili će biti i nekih novosti? Ostaju iste igre koje su bile. Ono što nam se u svakoj sezoni menja jeste igre iznenađenja. U zavisnosti od toga ko dođe, pripremimo neku NTC igru da iznenadimo i gosta i decu. Ono gde će biti razlika ove sezone, odnosno na prethodnu, jeste da smo školsko gradivo za drugi, treći, četvrti razred iskoristili kao materijal u pravljenju i pripremanju igara, pitanja za decu. Tako da će moći i roditelji, deca, ali i učitelji da vide određene igre kako smo baš napravili igru da se obrade neke lekcije. Tako da može da se iskoristi u učionici ili kod kuće. Hoćemo da ono kažemo što sam ja pitao, NTC, da kažemo zašto ako se zove. Ako neko slučajno nije kviz, da NTC. Naučio. Skraćenice Nikola Tesla centar, tako i nastali još pre više od 20 godina. Sad se najčešće koristi i ta skraćenica je postala već univerzalna kao NTC i to je to. Tako da. Tako je. Pametna deca, tako će biti verovatno i ovoj sezoni. Evo nas u gimnaziji Mihajlo Pupina najavljujemo Nikola Tesla kviz. Pa ništa nije slučajno nekako. Verovatno da ne. Koliko je dece prošlo kroz prvu sezonu? Jel imate neki Kako ne, podatak? Imamo 64 dece i kroz prvu i kroz drugu sezonu. I kroz prvu i kroz drugu. Bravo. 16 timova po 4 deteta. Po 4 deteta. Ja još jedno pitanje, možda sam dosadan s tim pitanjima, ali to je možda moja specijalnost, jer baš u kvizu jednu takvu igru i vodim, te paralelne asocijacije. Pošto ste rekli ništa nije slučajno i nalazimo se baš u ovoj školi, pa je pitanje za vas. Šta povezuje baš ovu školu i vaše gostovanje u našem kvizu? Nije lako pitanje. Ovo školu i vaše gostovanje, i naše gostovanje u vašem. Vaše gostovanje. Dakle, imamo 16 epizoda. Vi ste došli. Da li znaš koliko Nemačka ima medalja sa svetskim prvenstvom? 142. Šta povezuje naše gostovanje i ovu... Smo gostovali u 10. epizodi. Bravo. Bravo, vi ste bili tačno u 10. epizodi. Imaš ti mene. Vidimo se odmah posle Šarenice, jel tako? Jedva čekamo da se družimo, a vi sada možete da se prošetate ovim štandovima i tezgama. Ima čarobnog pasulja, gulaša, pljeskavica, ima i šećerne vune, da znaš.
Hvala. Hvala vam, prijatno. Hoćemo da pevamo? Da. Uvek je dobro pitanje sada i za profesora srpskog ili za naše lektore, da li je Veličković ili Veličković? Lepo. Ali uglavnom je Bojan. Pitaćemo poslove direktorku. Bojan Veličković i naš narodni ansambl, tu nema greške. Pod upravom Siniše Vićentijević.
Hvala Bojanu, hvala našem narodnom ansamblu pod upravom Siniše Vićentijevića. 10. gimnazija Mihajlo Pupin. Tu smo danas. Imam dve stvari. Direktorka, nisam ja razbio prozor loptom, natrao me ovo iz 4.3, a iz istorije znam da je 90 godina škole i znam ko je bio Mihajlo Pupin. Dakle, prolaziš. Domaćini na početku, naravno, direktorka 10. gimnazije Dragana Tatalović-Lejić i profesorka istorije Biljana Radosavljević. Hvala na srdačnom dočeku. Uživamo na ovoj vašarenici i nešto kasnije pričat ćemo i o onima kojima pomažemo danas vi, ali i da ovo nije za vas ništa čudno ni retko. Direktorka, moram odmah da vas pitam na početku, zašto 10. Šta biste rekli? 10. Pa zato što je jedna od najhumanijih, kreativnijih gimnazija, zato što imamo specijalan odnos između nastavnika i učenika, zato što imamo nešto što je duh 10. što nosimo već 90 godina od osnivanja, to negujemo, to unapređujemo i postižemo fenomenalne rezultate. Da kažemo, nije 10. Beogradska, nego 10. gimnazija Mihajlo Pupin. Škola koja postoji 90 godina. Da. Škola je osnovana 6. aprila 1933. godine. Ove godine smo obeležili 90 godina od postojanja, od osnivanja naše gimnazije. Ona je bila prvo na Topčideru, a na kraju od 1971. godine se nalazi ovde. Koliko ima dece? Koliko odeljenja? Trenutno ima 1110 učenika na današnji dan, ima 38 odeljenja, 86 nastavnika, ukupno 101 zaposlenog čoveka. I verovatno su svi u ovom trenutku na sceni. Sve kečevi. Nadam se da nisu u dnevnicima. I rekli smo na početku i vašarenica je nešto što će ostati upisano u istoriji ove škole. Draga naša profesorka istorije. Hvala, dobar dan. Dobar dan i vama. Koliko je teško, evo, na početku i ove još jedne školske godine biti autoritet, ostati dobar predavač, a opet imati njihovu pažnju, a ne ukrasti im radost detinjstva i odrastanja? Da, lepo pitanje. Hvala vam na pitanju. Ključ je u ljubavi, ključ je u poštovanju, u međusobnom uvažavanju i, kako da vam kažem, jednoj saradnji koja mora biti iskrena. Ako je odnos na tome satkan i počiva, sve onda bude lako. Mi se jako 10. ponosimo što takve odnose sa učenicima negujemo i ne samo sa učenicima, već i mi između sebe, profesori, sa roditeljima, sa zajednicom koja nas okružuje i ostvaruje mene lepe kontakte i saradnju koja je produkt jedne škole danas koja važe za jednu od najboljih škola na našim prostorima i koja je toliko iznedrila kvalitetnih mladih ljudi, naučnika, umetnika, sportista i zaista smo ponosni na ono što radimo ovde. Kao na primer? Kao na primer, pa ne znam odakle bih krenula najpre. Od košarke. Od košarke, naravno. Pa onda samo za vas i zbog košarke neka bude Saša Đorđević, naš je bivši učenik. Miroslav Mića Berić je bivši učenik, Drobnjak, sve su to košarkaši. Bravo, dobri košarkaši. Tako je. Ali istakla bi svakako i na drugim poljima na Sima, naših bivših učenika. Aleksandar Jerkov, čuveni profesor na Filološkom fakultetu, redovni naš bivši učenik. Mihajlo Pantić, pisac, takođe profesor. Profesori redovni na Farmaceutskom medicinskom fakultetu su naši bivši učenici. Ima nas na svim poljima delovanja. Jedna naša učenica, Dragana Perković, radi u NASI. I naravno veliki broj glumaca, javnih radnika, Ned Arnerić je bivši glumac 10. gimnazije, Vesna Trivalić iz mlađe generacije, Ivan Mihajlović. Imali ste dobar glas uvek. Imali smo dobar glas, tako je, Nikola Rokvić je naš bivši učenik i jedno vrlo rado viđeno lice ovde. Često nas posećuje, sarađujemo i zaista lepo to držimo. Pozdravljamo sve desetare, naravno bivše. Direktorka, je li najvažnija lekcija i danas ostaje ne ono da se dobije samo petica, nego da budu osim dobrih đaka, pre svega dobri prijatelji, da pomažu jedni drugima i da ih tako spremite za sve ono što kasnije dolazi u životu? Pa to je upravo i ključ, to je upravo i uspeh 10. gimnazije, to radimo već dugi niz godina. Znači, mi oblikujemo prave ljude. Značajni su naravno rezultati i uspesi i ocene, ali ono što mi njima pružimo ovde, što i mi naučimo od njih, to ostaje za sva vremena. To su pravi ljudi. Tako je. Mnogo vam hvala na ovom današnjem danu. Izvolite pa po štandovima. Šetajte slobodno uz ekipu Šarenice. Hvala još jednom. Hvala vama.
I da ostanemo deca duboko u sebi, jel to može da bude zadatak? Ona kaže da može da bude žena deta. Zoe Kida, danas sa nama u desetoj. Hvala Zoe. Videli ste nas sve vreme i sa direktorkom i sa profesorkom da smo u nekom kao dimu. Što znači gde ima dima, tu ima i vatre. Gore je vatra, ali nije Zdravko Čolić, ovo je mnogo bolja vatra, jer služi da se napravi pasulj. Ovde imamo i pljeskavice i jedan roštilja, to ćemo kasnije. Tako da, momci, nemojte sada pojedete. Mladiću, vaše ime je? Branko. Branko, vi ste bivši učenik ove škole? Evo, već tri godine nas ne gledaju ovde, ali volimo da se vratimo jednom godišnje, da održimo tradiciju. Jeste radili na ovim vašaranicama i ranije? Da, da, da. Samo bili smo tamo gde je kombi sad produkcije, pa su nas emigrirali ovde, pa vam ide dim. Ali bez dima, kako se kaže, ko se dima? Nema ni vatre, a ko se dima plaši, ostane bez pasulja. Samo duži mikrofon. Pasulj, kuva se. Pasulj, kuva se, pri kraju, mi smo došli u 9 da počnemo sve lepo. Gužva je bila, ali nas nije omela. Kotlić je od ove godine naš, više se ne snalazimo, tako da 100% organski, 100% naše. Koji je najbolji pasulj, Tetovac ili koji? Koji mi spremimo. Dobro. Vatra gori koliko? Pa se ugasi, pa onda ide ova tiha vatra, tako? Pa sad ga već finiširamo. Mislim, voda je bila do vrha, malte ne. Malo smo i polivali. Ovo su sad završni radovi. Kolega neumoran. Dobra ti ekipa, da ti kažem nešto. Profesionalno. Ostali smo malo u... Smo došli u redukovanom sastavu. Nismo uspeli puno odeljenja da skupimo. Ali veterani su tu. Veterani, znači. Veterani. Dobro. Reci mi sada za porciju pasulja, koliko je potrebno dinara? Pa nas inflacija nije omela. Mi smo ostavili cene od prošle godine. 300 sa kupusom, kako valja. Ko ne voli kupus, 250 popust, ali zbog kusura je tih 300. Dobro. I da kažemo da je sve ide u humanitarne svrhe. Ide u humanitarne svrhe. Da, to ćemo kasnije da objasnimo sve. A reci mi, ili s mesom ili bez mesa? Naš je bez mesa, to je bila želja naše razredne bivše. Ona je među tim vegetarijancima. Rekla je, ja tako tvrdim, sad ove godine nije došla, ali kad čorba nema mačke, pasulj, znači. Pasulj i dalje vegetarijanski. Čorba s pasulj. Čorba s pasulj, ali više pasulja nego čorbe, mi ne krademo. Koliko se sprema, reci mi? Pa, koliko dugo? Pa, 2-3 sata? Pa mi smo 9 došli. Evo, pa pusti sat koliko jedan. Sati nego... Tako, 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 biće 3 sata sigurno kako ozbiljna vatra. Da. Malo smo ga mi zakuvali sinoć jer došli, doneli smo jednom svež pasulj. Ljudi svi krile se razilaze dok smo mi bili gotovi. Sve smo opet prodali, to nama nije problem, ali mi bi voleli da dočeka većinu gostiju, tako da smo ga malo pripremili. I moram ti priznati, Branko, ovo je dobro što da se krene odavde od pasulja, pa ko voli meso neka pojede neku pljeskavicu, a na kraju da znaš palači. Ko uspe da ostane gladan posle pasulja i roštilja... Neko uzme palačinke. Neko uzme palačinke. Ana, kažu palačinke na kraju da zaslade sve. Moramo da vam odgovorimo jako sada, Marko i ja, ali prvo da pozdravimo četvrto... Četvrto šest. I razrednu... Jelenu Blažić, predaje psihologiju. Marko, pa gde su devojke, pobogu? Ili pa su dečaci sve. Najbolji pobegle. U kuhinji? Pa naravno su dečaci, mi smo najbolji u svemu. Izgleda da si to pokazao na ovoj vašoj renici. Ovo nije prvi put, uvek ste tu kad se pomaže. I pomažemo na najslađi način. Tako. Koliko naravno. Si ispekao palačinki danas? Pa sigurno preko 20 komada. Sigurno ako ne jače, možda čak i 100. Pošto je palačinka? 100 dinara samo, dobro, simbolična cena. Sa čim nudimo, šta najviše ide? Imate džem, krem, plazma naravno plazma, i to je normalno. To. Plazma, normalno. Šta ovaj nastavnici najviše voli, profesori, slane ili slatke? Pa uglavnom slatke palačinke, mislim da im je to slađe. I kecelje ste smislili. Naravno. Miloš, tvoj drug trenutno nije, pa nije tu, ali priključit će nam se do kraja šarenice. I nisu samo palačinke, imamo i ove stare naše tradicionalne kolače o kojima mi uvek pričamo u šarenici. Je li celo četvrto šest ovde danas? Pa mislim da jeste, čak da su se svi odazvali. Da. Najbolja je lekcija, u stvari, složit ćeš se, verovatno i ti i svi tvoji prijatelji. Da budete dobri drugari i da jedni tako. Drugima pomažete. Sad, da li će da budu petice ili neke druge ocene, ali to naravno. Manje bitno? Pa naravno, manje bitno. Bitno je da se jedu palačinke. Jel to kažu i profesori? Tako je. Tako je. Marko, ajde do kraja šarenice kada dođemo pa da bude bar još jedno desetak. Pa biće tu na gomili spremljeno za vas. Znači, kad se završi snimanje, naradit ćeš se ti dođite danas. Slobodno, tu ali su palačinke. Ali moramo i na pasulj kod drugara da vidimo kako su spremljeni. Naravno, i roštilj isto, to obavezno moramo. E, lepo. Dobar dan ovim divnim damama. Evo mikrofon. Koje Hvala. Odeljenje pozdravljamo na početku? Treće devet. Treće devet i razrednu ili razrednog? Razrednog Mihajla Stanojevića. Pojeli su ove slatke kolačiće vaše. Sve su pojeli, ja malo se utopila. Dobro, a gde su vama kecelje? Vidite kako je četvrto šest spremno. Pa, drugi put. Drugi put, sledeći put ćemo doći s keceljama. Ovo nije prvi put da se ovako družite. Da. Je li uvek ovako brojno, cela škola bude Jeste, u školskom? Da.
cela škola i šire. I svaki put je nešto novo. Da, da, svaki put. Sa najlepšim porukama u stvari za one kojima pomažemo, je li tako? Da, to je najbitnije. Koliko je bilo danas kolačića? Preko 100, sigurno. Pa, bilo je tako 60-70. I sve je otišlo. Sve je otišlo. Jeste zadovoljni, skupili parice, onoliko koliko ste planirali? Pa to je najvažnije. I onoliko smo planirali i više, tako da sve je dobro prošlo. Je li vam lepo uz ekipu Šarenice danas? Jeste. A je li volite Igora Simića, devojke? Mnogo ili baš mnogo? Profesora? Ne, profesora, ali možda bude profesor pevanja. Igore, kažu devojke, profesor Igor Simić. Što reče malo čas ova učenica, profesor Igor Simić. Profesore, dobar dan. Profesor na usluzi. Hvala što ste sa nama. Jel uživaš na ovoj vašarenici, Igore? Veoma, veoma. Jedva čekam da ovaj pasulj probam. Da probaš pasulj, da, da. A posle idemo na palačinke za kraj, ali može? Može da se zasledimo sa palačinkama, ali pasulj, ja bi pre svega pasulj. Koja si ti bio škola? Jesi bio u gimnaziji ili nekoj... Ja sam elektrotehničar računara. Jel bilo ovako? Da, to sam da kažem. Vi niste imali ovo. Da se nekad nešto slično dešavalo u tvojoj školi? Ovako ne. Ovako, Šarenica nikad nije bila u mojoj školi. Pamtit će nas novi po tom. Ti si završio pre nego što napravljena Šarenica. Da, da, da. Šalimo se, ali ovo je... Tako, otprilike. Dobar povod, za ne? Jeste, naravno, da. Imaš mnogo posla i mnogo si radi ovog leta. Spremaš nam, onako, dosta toga novog za jesen. Spremam album koji konačno treba da izađe, svaki dan ga očekujemo. Radim, nastupam redovno, tako da pratite moj Instagram. Tu ćete vidjeti gde nastupam. Dođite. Hvala ti. Hvala ti. Slobodno prošetaj štandovima, vidi šta su sve naši gimnazijalci spremili za danas. Prvo pasulj. I mi ćemo da probamo i pasulj, i gulaš, i palačinke i da vidimo kako izgleda eksperiment sa kupusom. Zove se Ogled Šarenica. I mislim da je na kraju, to jest objasnit ćemo vrlo brzo da li je ovo vašar, da li je ovo Šarenica, da li je ovo vaša Šarenica i u stvari zašto se sve ovo radi. To je glavna stvar, to je glavni povod. Tako je, koja je najvažnija lekcija danas? Sa njom i pričamo, a dolazi nam i glumica Iva Stefanović-Manolović, ali pre svega toga, reklame. Dobro, došli natrag, gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije i dalje. Evo nas u 10. gimnaziji na Novom Beogradu, 10. gimnaziji Mihajlo Pupin i nastavljamo naš program odavde. Sa profesorom. Sad ćemo da budemo dobri đaci i da poželimo dobrodošlicu ovako zvanično, Bojan Veličković sa nama. Hvala vam na pozivu. Profesore, šta će reći vaši đaci kad budu gledali? Odnosno, šta sad misle da gledaju ovu Šarenicu? Pa misle da je prava stvar. Jel tako? Kada god učestvujem kod vas, meni je srce puno, oni se pohvale. Ajde sad da kažemo onima koji ne znaju ko su đaci, odnosno gde si ti profesor? Ja sam profesor u srednjoj muzičkoj školi i nižoj muzičkoj školi u Valjevu. Inače, 15 godina radim u muzičkoj školi. Imam lepe rezultate, ajde malo i da se pohvalim. I treba. Prošle godine od 600 učenika sam na međunarodnom takmičenju na UBU osvojio jedan laureat, 5 prvih nagrada i jedno drugo. Bravo, solo pevanje u pitanju. Solo pevanje, da. Pa, profesore, svaka čast. Hvala. Je li kasno za nas matore da počnemo da se interesuje za pevanje? Nikad nije kasno. Nije. Nije. Evo, počet ćemo danas da se edukujem. Ajmo, javni čas u Šarenici. Izvoli, Boki. Hvala što si sa nama. Uzeću te ja, oj nino, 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 bit ćeš moja sva.
ću te i ja. Oj, nino, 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 bit ćeš moja sva. Oj, nino, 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 uzet ću te i ja. Oj, nino, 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 bit ćeš moja sva. Veličkoviću, hvala našem narodnom ansamblu pod upravom Siniše Vićentijevića. A ne samo danas u desetoj, nego od uvek i zauvek najlepša je hemija prijateljstva, mladosti, detinjstva i složit će se sigurno sa tim i profesor hemije u desetoj gimnaziji. Jovice, dobar dan i vama. Dobar dan, dobar dan. Mi smo se češće družili u studiju Šarenice nego ovde kod vas. Najlepše je danas i se slažete da je ta hemija najlepša i da je to najvažnija lekcija koju odavde gimnazijalci nose. Svakako, svih ovih godina se trudimo da tu hemiju, da pravimo tu hemiju i da je danas delimo sa komšijama, sa svima koji su tu. Teško je živeti pored nas, pored škole i izvinjavam se ovom prilikom. Evo, izvinjenje i od nas danas, ali su to lepe formule. Da, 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 podržavaju nas. I svako treba da ih nauči i ponese. Ovo je deseta vaša Renica. Jubilarna. Mi od početka pričamo da ćemo objasniti gledalcima o čemu je reč. Evo, vi imate tu čast i nama je mnogo drago što smo na dan velikog jubileja sa vama. Tako je. 90 godina škole, a 10 godina našeg Vašara. Ove godine su Šarenica i Vašar se udružili i dobili smo Vašarenicu. I mnogo mi je drago da ste tu i hvala vam. Uvek se nekome pomaže, uvek je to ovako. Svako odeljenje, svaki razred pripremi nešto u čemu se najbolje snalazi. Ima eksperimenata, ima svega. Kome pomažemo ovoga puta? Ove godine pomažemo na tri fronta. Mihajlo Banzić, mama je tu, obezbedit ćemo mu godišnju terapiju. Zatim, za Helenu možete i vi pomoći 15.50 na 30.30. I udruženju Dišenova mišićna distrofija, 13 dečaka, samo dečaci oboljevaju, ali u Srbiji imamo 13 dečaka, lek je obezbeđen samo za jednog, a mi smo tu da vas pozovemo da pomognete i ostalih 12. To, profesore, znači da svaki učenik ovde za svim ovim štandovima zna zašto smo danas tu, znaju kome pomažu i kako. Tako je, oni su izabrali kome, oni su dali ideje i mi smo tu da pomognemo zapeti i samo čekamo kome ćemo. Tako da, kogod treba pomoć, deseta gimnazija, možete zvanični mail da nađete na sajtu i tu pomoći ćemo. Jasno. Možda i prečesto danas čuvamo neke negativne rečenice o tome kakva su nam deca, da smo nekad bili bolji, da je danas sve otišlo nekim drugim putem. Šta biste vi rekli, bar kad su desetare u pitanju? Ja verujem da ćete reći potpuno suprotno. Nisu laki, ali kada radimo sa njima i mislim, super su stvarno, ne možemo, ali vidite tu energiju. Jesu drugari? Jesu. E, to je najvažnije. Jesu. Dobri su ljudi. Najvažnije je da taj eksperiment uspe. Da, cene nas, zaista nemamo nikakvih problema. I sad, kad vidite ovoliko dece i da iskontrolišemo samo tu energiju, to je velika stvar, a tek šta sve urade. Kao najbolja najava za naredni ogled koji nas očekuje, ja ću vas zamoliti, evo držat ću mikrofon, a vi nam kažete šta ste pripremili. Ja verujem da su to neke boje Šarenice. Tako je, tako je, tako je. Ako malo promućkamo... Iz naranđaste u crvenu. A ako malo više...
pa onda ljubičasto. Ljubičasto, trebalo bi da bude zeleno, ali dobro. Da, prestajalo je dosta. Od reflektora. Da, ne znamo čega. Lepo, hvala vam mnogo i nadam se da ćemo svi zajedno pomoći onoliko koliko je potrebno. Hvala ovo vama. Je bila prava najava za ovog visokog đaka, prepoznajete ga ovde u klupi. Da, iz posljednje klupe pravio je probleme. 4-4. Probao sam da se vratim u školu, da se vratim u klupu, ali vidiš, draga moja, da nije uspelo, pa sam van klupe. Tamo je pasulj 300 dinara sa kupusom, 250 bez kupusa. Ovde je kupus besplatan, ali je u eksperimentu. Dobar dan. Dobar Sara, dan. Mateja i Dimitrije. Dobar dan, dragi dobar moji. Dan. Saro, ti govori za sad umesto njih, a ćemo da onda menjamo mikrofone. Vi ste bivši đaci. Tako je. Ovde ste bili pre koliko godina? Kad ste završili? Pre godinu dana smo završili, tako znači, da sveže smo otišli. Divna škola, ali dobro da više nismo tu. Od prilike. Nije, Saro, ovo ne smiješ da kažeš, ovo te ja provociram. Šalim se, kako je bilo u desetoj? Odlično, odlično. Sve što smo dobili fantastičnu podlogu za fakultet, što se pokazalo... Šta si ti upisala? Ja sam na medicini. Medicina? Ja sam na ETF-u. A ja na psihologiji. Dobro, samo se još predstavite da vas vide ovako ljudi. Moje ime je Mateja. Tako je, Mateja, ETF i... A ja sam Dimitrije, sa psihologije. Psihologije, dobro. Ja za psihologa bitno da ima dobro frizuru ili... Pa sad, mogla bi da bude malo bolja, ali... uglavnom, zavisi čime se bavi. Sad, da, sad nam je vetar malo pomutio. Dobro. E sad, recite mi ovako, šta treba da radimo mi ovde danas? Ovo je neki eksperiment sa čime, Saro? Sa crvenim kupusom, koji je bio jako težak da se nađe, ali dobro, uspeli smo i pokazat ćemo ga kao prirodnog indikatora za pokazivanje pH vrednosti. Krećemo od najkiselijeg. Hoće Mateja da ti pomogne, Dimitrije, ko njih. Dobro, do Mateja? Najbaznijeg. Dobro, pokaži, šta je to? Objašnjavajte. Pa, jel te, ovo je rastvor crvenog kiselog kupusa i sada ovo bi trebalo da je najkiseliji rastvor, tako? Znači, ovaj, kiselosti, da. Dobro. pH 14. Opa. Šta dokazujemo time? Da kupus menja, da, pa, menja u boju? U zavisnosti od toga koja boja, ovaj, to jest, koja je kiselost svakog rastvora, kiseli kupus, to jest ovaj crveni kupus, bi trebalo da promeni boju i sada ovaj, na kraju kada sipamo u svaku bočicu, to bi trebalo da poprimi neke ovako šarene boje. Kad smo već kod toga uz onaj pasulj, voliš više kiseli ili slatki kupus? Pa iskreno kiseli. Dobro, ajmo dalje, to je ljubičasto, evo. Idemo dalje. Saro, ti objašnjavaj slobodno. E, sada bismo u sredini trebali da nađemo i pH 7, to jest... Neutralno. Evo ga. Neutralno. Totalno neutralno. To će da poplavi, dobro. Idemo dalje. Onda imamo ovde zelenkasto. Zeleno. To je već bazno. Dobro. I trebalo bi da nam dođe do neke ovako zelenkasto. Možda nam se sada malo sam... poremetilo zbog ove toplote. Uzmi mikrofon pa samo, molite. Verovatno nam je malo isparilo jer vrućina je napolju, pa... Ali dobijamo u principu te boje, da, ovo žućkasta. Da, plavi i to je otprilike, ukoliko bi neko hteo da proba ovo u kućnim uslovima, to možda umesto hlorovodonične kiseline, može da se koristi sirće, umesto natrijum hidroksida koji smo mi ovde koristili, to može biti soda bikarbona, a za neutralno voda. Tako medicinu da... si upisala, tako? Tako je. Bravo, tako je. ETF i psihologija. Daj, molim te mikrofon, zašto ETF? Pa ja sam se baš dosta razmišljao i ne znam, eto, presudio sam da mi taj fakultet donosi najviše mogućnosti, pa međutim nisam zažalio sad nakon prve godine, definitivno zadovoljan sam dosta. Završio prvu? Jesam, jesam. Šta kažu klinici, to je matematika, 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 objasnim da nije samo matematika, ali... Pa jeste, imaju fiziki. Ali dobro. Još lepši poziv. Da, da, da. Pa dobro, nije, mislim, prva godina je dosta opšta i šta da se radi, tako je na većini fakulteta uči se neke opšte stvari, a to je osnova, mislim, tako da... Ali dobro, interesantno je i tako. Da, Saro, mikrofon samo, doktorka u budućnosti, jel ti istraješ neka, neka grana medicine ili... Da, pa sledeće godine čeka me biohemija, tako da evo nek ovaj eksperiment bude za... Šta bi volila da radiš, da budeš čega doktor? To je sad, da se ne ureknem, ne bih da prognoziram, tako da prvo da se završi, pa onda ćemo da planiramo. Psiholog, šta je najbitnije za psihologa? Pa pH rastvor. Pa pH rastvor i kupus. I pasulj. To mora svakome svakako da ostane, a ja mislim da za jednog psihologa najvažnije je da bude empatičan, da ima razumevanja i da u sve ulazi bez predrasuda. Vi učite tamo i da na brzinu nekome opišete njegovu ličnost, date glavne karakteristike, je li tako? Pa da, to se uči malo kasnije, ali da, svakako i za to treba mnogo znanja pre toga, da se zna kako se profiliše jedna ličnost i tako. Ti nisi još stigao do toga? Ne, mi smo tek znači, prvo godinu završili. Znači, siguran sam ovde, tako da... Da, ovaj. Nemam ja takva znanja. Reci mi, dobro, reci mi, vi ste učestvovali ranije na ovakvim vašarenicama. Pa da, mi smo na vašarima već od naše prve godine, radili smo razno razne stvari, to jest nudili smo gađanje lukom i strelom,
zatim prodavali raznu hranu. Virtualna realnost. Uzmi samo mikrofon da te čuvam. Pa imali smo i virtualnu realnost, nekako igrice razno razne, onda onaj jazz dance, onaj ples. Mislim, mi smo ovako bili dosta inovativno odeljenje, uvijek smo se trudili neke novitete da ubacimo. A takođe i sa vama smo se družili ranije, pre koliko, dve godine, godinu dana u vreme korone za dan zaljubljenih, isti eksperiment, tako da ponavljamo. Recite mi najbitnije motiv svega ovoga, to je da se pomogne vašim drugarima, to je osnovno i da vi budete bolji ljudi kroz sve to, da postanete takvi kakvi treba da budete. E sad, da li u medicini pomaže muzika neki put? Pomaže, kako ne? I eventualno ako budeš hirurg, onda će ti nešto svirati u sali dok budeš operisala, to je potpuno normalno. A daj psihologu mikrofon. U psihologiji da li muzika pomaže? Koliko? Postoji čak posebna grana koja je psihologija muzike koja se bavi time koliko zapravo muzika može da pomogne svakome. Dobro, a Dimitrije, koliko kad pevamo, koliko nam je lakše? Zavisi da smo kafani, da li tugujemo, da smo veseli. Pa da, ali ja mislim da u svakom slučaju muzika ima lekovito dejstvo i da uvek može da pomogne u nekoj situaciji kada smo... Kada se osjećamo anksiozno ili tako nešto, bravo, muzika može da opusti. Biti? Idem kod njega kad završi fakultet. A recite mi sada, jeste bili možda članovi hora 10. gimnazije? Evo, ja imam tu čast da kažem da sam ja prvi pao na probi za hor. Niko od nas nije nešto bio pretarano nadaren. Baš su strogi kriterijumi, ali bio je, hor je stvarno zaista uspešan bio. Svakih mesec dana imali su pevanje na raznim nekim manifestacijama. Ali zato medicina, ETF i psihologija. Deco, hvala vam što ste danas sa nama ovde. Želim vam puno uspeha kao đacima i kasnijim karijerama. Drago mi je da postoje ovakva deca i ovo je dokaz da su nam klinci fenomenalni. Hvala puno. Ispao, jeste. Dobar aplauz, hvala svima. Jeste Mateja ispao malo čas iz hora, ali sad su tamo na sceni oni koji nisu ispali sa horske probe. Hor 10. gimnazije, izvolite. Sad sam ja, koje odeljenje, Relja? Samo malo. Ana Emić, prvo devet, sviđa mi se. Emilija, isto prvo devet. Ana, malo starija. Četiri. Ali šta vas spaja, Ema, jel mogu da ti tepam? Evo, izvoli mikrofon. Spaja vas ljubav prema naučnom gatanju ili predviđanju sudbine? To je interesovanje. Mislim, to je jedan način na vašaru gde se zabavimo. Naravno, ništa ne treba ozbiljno da se shvati. Jel ovo prvi put radite ili ste već radili na prethodnim vašarenicama? Pa nama je ovo prvi vašar, tako da prvi put radimo, ali smo imali iskustvo. Ajde, pričajte, kako mogu da vam pomognem i šta da radim? Šta možemo da radimo? Pa ćete, ja držim mikrofon da možeš da otvaraš. Kaži, Ana. Samo sam tada pitam da držim mikrofon dok otvaram. Može. Kod nas u vašari uvek
onako specifični. Ali nisu ovakvi bili nikad, priznaj. Ali nisu ovakvi do sada bili, ovo je najveći do sada definitivno. A što se gatanja tiče, svake godine je uspeh. I imamo arapsko gatanje, dalje? Imamo gledanje u pasulj, imamo egipatsko, bilo je ranije, ne znam ili sad, imamo gledanje u dlan. Ovo ste zalepili lepo ovako sve na sto, dobro? I ima kada će se ispuniti vaša želja. E, ajmo da gledamo u pasulja, onda da mi kažete kada će mi se ispuniti želja, ali može? Ili nešto što vi izaberete, sve jedno. Može. Ajde, Ema. Evo, Relja će da ti asistira. Mi kada gledamo u pasalj, treba nam jedno pitanje sa dva kontrastna odgovora. Znači, na primer, da, ne, ili blizu, daleko, dobro, loše. Sad sam kao u Delfima, ti si kao Pitija, pa šta god da kažem, proći će ti. Pa da. Kada želimo da gledamo u pasulj, potrebno je da osoba koja postavlja pitanje podeli pasulj na tri kolonice, tri gomile, koje su približno iste. Ovako? Da. Dobro, i onda? I onda iz svake grupe vadimo po četiri pasulja, dok ne ostane između 1 i 4. Dobro. I iz treće isto? Da. I onda? I to radimo... Onda ponovo podelimo na tri kolone i dok ne dobijemo 9 gomilica. I onda nakon što dobijemo 9 gomila, možemo da pogledamo kako su pale pasulji. Kako su se rasporedila zrna, dobro. I možemo da dobijemo odgovor na pitanje. Ema, jesi postavila nekad neko pitanje? Pa mogu da postavim pitanje. Da li će vašarenica ove godine uspeti? Da li će ovo biti najbolja vašarenica? Ova 10. jubilarna? Mislim da i Ana već zna odgovor. Naravno da je. Ali ajde da sačekamo Relju da nam i naučno dokaže. Evo, kao što vidimo, ovde u pasulju, u gornjem redu, ima ukupno 9 zrna i to je jedan jako dobar znak. Znači, bliži smo sigurno, odgovoru sigurno. I imamo svuda veliki broj zrna i jedino u dve gomile imamo samo po jedno zrno, što je isto dobro zato što ima svuda ostalo više. Jasno. I to je ovo, za malo smo prošli kišu, tako da sigurniji smo da ćemo danas svi zajedno da pobedimo. I mnogo vam hvala, baš ste kreativni i pozdravljamo sva vaša odeljenja i sve vaše drugare. E sad, ne znam dokle je stigao Slobodan, da li se šara ili kuva, ali na njega je red. Izvoli, Šareni. E, sad, treba sam da krenem s ovim devojkama, ali evo sam ova dva momka. Dođite vamo, dođite kada. Gde ste gledali košarku sa svetskog prvenstva? Samo na RTS-u, normalno. Dobro, i slika, onda je džabe za vas dvojica, tako? Vadi telefon, pravi selfie ovako u programu, ajde, brzo. Napravimo jednu sliku ovde, jedan selfie, napravimo brzo s ovim momcima. Jeste vi škole ovde? Bivši džaci. Bivši džaci, dobro. E, drago mi je da izvolite, gde je ovaj momak koji je pobegao odavde? Što je dobio, on je dobio glavnu nagradu. Sad ćemo vidjeti. Devojke, kako se zovete? Atina i Marija. Marija. Marija, koleginica do vas? Natalija. Natalija, jeste iz škole? Da. Koje odeljenje? Prvo sedam. Prvo sedam je najbolje u školi, prvo sedam. Da. Znao sam. Šta se ovde kod vas dešava? Zavrtite kolo sreće i koji broj padne, to možete dobijeti. Šta možemo sve da dobijemo? Mafine, cake popsove, vanilice. Možete i dobijete, najveća nagrada je dobijete izvinjenje za odgovaranje. Izvinjenje za odgovaranje. Tu je ovaj vaš druga što je bio, on je pobegao, on je dobio. Šta to znači izvinjenje za odgovaranje? Znači da ne morate da odgovarate jednom u polugodje. Kad me prozove profesor, ja pokažem izvinjenje koje sam dobio ovde i ne moram da odgovaram. Po to i lepo i korisno. Recite mi, tek ste počeli prva godina, tako? Da. Kako je? Okej, dobro. Vi ste ruki ovdje, vi ste Novajlije. Da. Jer vas čuje ovi stariji. Vole, odlično. Šta još možda se dobije? Možda se dobije gatanje, to smo sad videli. Da. Čupavci, medenjaci i tako dalje, i tako dalje. E sad, ja nemam novčanik sa sobom, ali, kolege, ali ima neko novčanik? Nema, dobra. Možete da vas. Ajde da zavrtim. E, možete dobiti meda, jedan lepi, na primjer. Evo ga, jedan meda. Ali da ja zavrtim ovo, pa ništa ću dobiti, morat ću doneti pare. Nakon emisije moramo na poverenje. Da vidimo šta ću ja to dobiti na ovom točku sreće. Dugo se vrti. Zadrži, kaže koleginica. Dobro, pustite ga da vidimo baš koji će broj da bude. Imamo vremena. Trajemo do 11. Evo, 13. Ne, 8, 7, 9, 12. Evo, stala sam. Čupavci. Dobro, dobijam čupavce. To je divno. Hvala, devojke. Doneću pare posle. Dajte mikrofon. Peća, molim te, dođi sa mnom. Imamo dalje. Hvala na aplauzu. Izvolite, mladiću. Hvala. Vaše ime je? Aleksa.
Aleksa je rekao da je ovo najbolji štand. Sigurno. I da on sve zna. Jel ti praviš ove kolače ili ne? Pa to su pravile drugarice, ali ja sam tu za marketing. Ti si marketing stručnjak. Da. Dobro. Za sve drugarice, njegov broj telefona je 064, šalim se. Šta sve ovde nudite vi? Pa imamo ove mafine, one su onako iskreno, krofnice su vam najbolje, to bi vam ja preporučio. Krofnice su najbolje, dobro. Od slanog smo imali proja, ali nema više, se rasprodale. Imate ove keksiće. Dobro. Šta je ovo? To je vafl. Vafl, dobro. Sa kojim prelivom? Prelivo čokolade, imate ove kao neke dodatke. Ovde možete se slikati za 200 kinti. Imate čašu vode. 200 dinara, daj da ta naučimo. 200 dinara. Dobro. Imate čašu vode, soka i tako. Dobro, reci mi ti kao marketing stručnjak, koja si godina? Druga sad. Druga godina. Kako je u školi? Pa dobro je u školi, društvo je odlično. Dobro. I tako. Teška dobro. Je škola, ali dobro, biće bolje. Je li ovo dobro što smo se okupili svi zbog ovog, dobro je, da dobro se napravi i vašar i da se skupi novac za te humanitarne svrhe, ali to može? Dobro je, dobro je. Sviđa mi se ova ideja, jednom godišnje ovaj vašar, stvarno je dobra priča. Dobro. Daj kolegi mikrofon, kaže kolega, meni se obraća sa kolega. Kolega, kako smo vi i ja tačno kolegi, izvinite? Pa, ja nisam bio, ja sam bio u sedmoj Beogradskoj, a ne u desetoj, ali ajde. Pa dobro, jednog dana ćemo možda biti kolege. Komentarišeš ili ćeš igraš košarku? Da gideš košarku, samo uzi mikrofon da te čuju svi. Tako je, tako je. Ja i moj kolega sa ove strane. Imaš visinu za playmakera. Tako je. Da. Dobro. Hvala, hvala ovoj. Svi ste, pa moram posle i ponovčanik da vratim i ovde pare kad budem došao, ali vidi one palačinke, tamo su velike konkurencije i onaj pasulj. Ovo je bolja. Znači, krofne vam neginu, verujte mi, palačinke, užas, tamo otrova se. Ali pazi, moraš da budeš dobar marketički stručnjak i da kažeš za kolege sve najbolje. Ajmo svi na klopice, ajmo! Užasne palačinke, ajmo! E, sad u ovom vašarenici, u ovom pravom vašarištu ovde našem, moram da pronađem Anu negde, dvim gde. Ana, da li me čuješ uopšte? Evo me, sakrila sam se ovde kod Ružice iz četvrtog... Devet. Pozdravljamo, četvrto devet Ružice. Da. Koja je ovo tebi i tvojim drugaricama vaša rednica po redu? Pa, druga. Druga, bravo. Da. I je li bilo ovaj ovako ručnog rada, veza, pletenja i prošle godine ili ovo novina? Ovo je novina. Ovo liči na šarenicu, da ti kažem. Da, mi ovo je uvek vrlo, vrlo neke šareno. Gošće koje čuvaju neki stari zanat. Da. Koliko ste prodali danas? Jeste zadovoljni? Pa ja, jesmo. Ovih inače plišanih igračkica je bilo desetak kada smo počeli, ali to se sve prodalo. Otišlo je sve, ostao bravo. Ostao je ovaj jedan medvedić. Ko je heklao, ko je pleo? To je moja drugarica iz četvrtog devet, ali ona nije mogla bude tu jer je jako angažovana, ona je sada i u horu, tako pa da... Pa svaka je čast. Tako da, da. E, ali nisu samo ručni radovi, nego su i sapuni. I sapunčići, ručno pravljeni. Ručno pravljeni. Jel pomagao profesor hemije? Jeste, dobili smo pomoć malo, ali smo mi to... Šta je sve stalo u njih? Koji sastojci Ružice? Oni slobodno su nam objasni. Od glicerina, a mirisi su sa kokosom ili sa voćem, to sada zavisi od sapuna do sapuna. Zavisi ko šta voli, zavisi da. Kako ste se igrali. Znači, ovaj vaš štand, ovo su hemičari, pa smo ispoštovali pa, neka pravila hemije. Da. Je lepo kad se ovako družimo svi zajedno? Da, jako je lepo, jako sam se iznenadila koliko ima različitih ideja, znači... Od raznih slatkiša, kafica, sukića. Imamo i lenju pitu, i palačinke, pita, pasulj. Igre na sreću, pikado, pa onda gledanje u karte, predviđanje. Tako je. Razne igre i hrana. Pravi vašar. Voli, pravi vašar. Stigao je Slobodan ovde bliže meni, sviđa mi se tvoj novi detalj. Pa odlično ti stoji. Ja sam sad ovde s mojim drugarima, sad ću da se pomerim, evo me ovde. Uzmi mikrofon, da vam molim te, ti si... Marija. Marija, ovo je svoje društvo ovde. Da, i šta radite? 402. Pa mi ovde radimo... Čekaj, prvo mi recite, 402 najbolji u školi. Jeste. Čuo sam da jeste. Čemo pozdravimo neku razrednu, nekog razrednog... Može, razredna Jelena. Jelena da pozdravimo, dobro. I ovde piše ovako, baš ste cice, ali obojte lice. Tako je. Šta sam dobio ovde? Š. Jedno š kao šarenac ili kao šarenica? Kao šarenac. Kao šarenac. Reci mi kako je školi? Četvrta godina, vi završavate ove godine. Pa da, ova ovde godina je najbolja bi... škola. Tako je. Da. Trebalo bi da bude najbolja godina do sad, pošto smo maturanti. Bravo. Reci mi šta se ovde drugari mogu? Vidio sam da je gužva kod vas, da svi pa da. Dolaze da se ulepšaju. Šta sve radite? Imamo tetoviranje kanom, neke dobro. Sitne tetovaže, imamo ovo bojenje lica, dobro. Imamo i neke šljokice tu. To vidimo kod tebe s te strane. Možemo da vidimo, dođi ti još s ove strane, molim te pokaži ti šta imamo. Evo i ovde imamo znači, lice, da, šljokice, je li tako? Tako je. To je moderno.
Pa jeste. Da budemo još lepši. Šta predlažete za Anu? Uvijela sam da vas upoznam. Ćao, sviđa mi se ovaj štant. Je dobro, vidi moje š kako je. Lepo ti stoji. Pa normalno. Devojke super ste, ali ove nisu samo devojke, pomažu i dečaci, jel da? Otkuplja pare samo. Sad su se da skupili tu. Ovo su blagajnici. Jeste dosta skupili danas? Jesmo, jesmo. Stvarno, od jutros, od 9, imamo baš dosta posla. Zadovoljni ste. Da, prezadovoljni. Koja vam je ova vaša renica, svima vama po redu? Treća, četvrta? Pa, tako nešto, da. Bravo. Šta ćeš da upišeš? Pa, verovatno, medicinski fakultet. Svi na medicinu odavde, vidim ja. Bravo, lepo, lepo. Bravo, deco, svaka čast. Hvala vam puno. Hvala vama. Jer možemo da idemo da vidimo folklor? Da. Još jednom folklor 10. gimnazije Mihajlo Pupin. Ajmo, dajte aplauz jedan za folklor, da vas čujem. Tako je. E sad, pazite ovako. Koliko vas navija za Partizan, da čujem? Ko navija za Partizan? Ko za Zvezdu? Dobro. E sad, zašto sam pitao ovo? Ne da bi napravili rivalitet, već da spojimo i da mogu Partizan i Zvezda zajedno. Mladiću, tvoje ime je? Miloš Vulović. Moljaš samo da uzmeš ovo. Miloš Vulović. Navikni se sada kad budeš osvojio neku medalju, tako ćeš davati intervju meni možda do, ja imam do penzije 10 godina, potrudi se da za 10 godina bude medalja. Miloš, se treniraš košarku? Treniram. Gde si u? U Beovuku. Beovuku. To je koliko godina? Koja je kategorija? 2008, to sad kadeti. 2008. Koji si ti odeljenje ovde? Drugo dva. Jel drugo dva najbolje, stvarno? Jeste. Znao sam da. Hoćemo pozdravimo nekog razrednog, razrednu ili... Hoćemo, pozdravljamo razrednu, pozdravljamo drugare. Drugare sve tu. E, sad mi ti objasni, Miloše, šta je ovo što ste smislili prvi put ove godine? Reci mi. Pa to je kako bi skupili, u prvom planu je da skupimo pare sa decu, za decu sa invaliditetom, a i da se zabavimo u suštini, da vidimo, da okončamo rivalitet, naravno, sve uz šalu i tako uz je. Osmih. Bravo, Miloše. I ovo sad skupljaju navijači Crvene zvezde, navijači Partizana. Da. I za sada šta misliš da ima više para? U Zvezdi. O Zvezdinoj teglici. Da. Ja sam siguran da znam gde bi moje kolege stavile ovaj novac u koju teglu. Za mene šta misliš u koju teglu bi bacio novac? U Zvezdi.
Zvezda ili Partizan? Zvezda, Zvezda. Dobro, mogu ove da stavim novac. Može. To je najbolja varijanta, to je najbolja. Hvala ti puno na razgovoru, ostani tu sa tvojim drugarima. Profesorka, molim vas da mi se pridružite ovde. Dođite ovde ispred mene i jedno dvoje đaka sa knjigama. Profesorka, izvolite. Očekujem da čuje, kako se zovete, izvinjavam se? Kristina Rajić. Kristina, vi ste profesorka? Srpskog jezika srpskog i književnosti. Srpskog jezika i književnosti. Ja sam ja u prenosima i na televiziji dobar ili imam vrlo dobru ocenu? Odlični ste. Odlični. Hvala najljepše, ovo ruka od srca. E sad, da vidimo ove vaše đake s nekim knjigama. Dođite slobodno i ponesite neke knjige. O čemu se radi? Ovde piše klub književnih stvaralaca gimnazijalaca. Ovo je klub književnih stvaralaca gimnazijalaca, sekcija koju vodim sa đacima već više godina. Mi smo česti gosti Srpske književne zadruge. Dobro. Ovom prilikom su nam donirali knjige za vašar. Takođe su đaci doneli i neke svoje knjige iz kućne biblioteke, a imamo i nove knjige koje sam donela ja i koleginica Ljilja Đurđević, tako da nam je uspešna bila prodaja, uz to smo prodavali i pokazivače stranica, raspored časova i lepo smo se družili. A, ali uspete nešto da objavite, možda što đaci napiše, ili ima da, takvih mi slučajeva? Da, mi smo i đačke zbornike objavljivali, tako da imamo i đačke radove i vrlo smo uspešni u druženju kad je reč o književnosti. Ali su vam ovo deca fina, ali stidljiva, moram priznati da znate. Malo dajte ovoj devojčici mikrofon, molim vas. Kako se ti zoveš, recimo? Nataša. Nataša, koja si godina? Ja sam treća. Treća, upo, da. To je još jedno, dve godine pa kraja. Pa, uskoro. Samo. Reci mi, šta držiš, koja je knjiga? Držim knjigu Tri sestre. To je knjiga koju je poklonila Srpska književna zadruga i oni su stvarno, idemo često kod njih na, kako se... Književne večeri, da. I, i uvek su tu da daju knjige. Samo uzmi mikrofon da te čujemo. Preporuči nešto tvojim drugarima da pročitaju sad narednih dana. Šta bi preporučila? Izaberi nešto. Pa ja moram da kažem da je meni omiljena knjiga Ana Karenjina. To smo radili sa profesorkom, tako da to je izuzetno dobra knjiga, tako da to svima preporučujem. Bravo, daj tvojom drugaru mikrofon da čujem njega. Koja je to knjiga prvo što ti imaš, reci mi samo? Ovo je knjiga Augusta Strindberga, gospođa Julija. Ovo je knjiga koja nam je donirala Srpska književna zadruga, koju redovno posećamo sa našom profesorkom. I sad to ide na prodaju ovde da bi se napravio ovaj humanitarni događaj. Da, već smo prodali par knjiga i tako da... Da, reci mi ti šta bi preporučio tvojim drugarima da pročitaju, a da nije Sportski žurnal, na primjer, ili neka druga novina. Da, pa ja bih morao da se slažem sa mojom drugaricom Natašom iz razloga zato što se meni Ana Karenjina, iako je obimna, meni jako svidela, meni se jako dopala i uživao sam čitajući je, iako se svi plaše Ane Karenjine, ali ipak... Nije strašno, nije strašno. Nisam samo uhvatio tvoje ime, kako? Filip. Filipe, da li ti ili tvoja drugarica planirate možda da upišete književnost, da studirate? Pa vidjet ćemo. Ima vremena. Ima vremena. Pazite, to brzo prođe. Naravno, profesorka, da uzmite mikrofon još samo za kraj. Treba mi, jer su nam dobra deca. Deca su nam odlična, rad sa njima je kao rad sa studentima, tako da smo mi povlašćeni što radimo sa gimnazijalcima 10. gimnazije. Mi stalno mislimo da ne vole da čitaju, da ne vole lektiru, jel vole? Treba ih motivisati, oni su, vidite, vrlo motivisani kada su u treningu. Kao i u sportu i u čitanju, učenik mora da bude u treningu. Tako je. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Prema tome, draga deco, ne čitajte samo na telefonu, naslove i podnaslove, čitajte naslove i knjige cele. Mislim da će vam svima pomoći. Trenirajte, naravno, da biste bili bolji u životu. Međutim, draga moja, kako beše, ko se dima ne nadimi? Nema vatre ako nema dima. Pozovi ti profesorku i tu divnu, talentovanu decu da vide ko je najvredniji danas. Mislim da sam među opasnim roštelj majstorima. Tako je, Petar, Andrej, koje ćemo odeljenje da pozdravimo, Andrej? I Mihajlo. Pozdravljamo 4.1 i 4.9. I razredne? Olivera Tekić i Siniša Vukadinović. Jesu svi tu, momci, danas? Jesu, svi su na velikom broju i baš nam je drago što su došli u ovom velikom broju. I... Andrej, ili znam ja nešto, kako ti dele ovako? Bar znam da prevrnem. Pa, vidi se da imate veliko, mnogo iskustva. Jel stvarno, tako? Stvarno dobro to radite. Dobro, vi radite ceo dan. Pa da kažemo od jutra, da. Jeste zadovoljni zaradom? Jesmo. Dobro, imate ovde i menadžera prodaje, tako smo rekli. To je ovaj momak iznad. Ajmo da vidimo ovaj cene na brzaka. Pa, cene 5 ćevapa, 400? Nestalo. Nestalo, nestalo, dobro. Mnogo se brzo prode. Imamo malo belo, to je 200, i veliko belo 350. Tako da, šta najviše ide, Mihajlo? Najviše ide ćevapa i burgera. Dobro, je li profesori vole da jedu, Petre? Naravno, svi su nam tražili. Je li ovo najbolje, da se družimo, da se zabavljamo i da tako pomažemo? Svakako, zato smo i ovde. Je li su po tome desetari najpoznatiji po tom drugarstvu? Ne vidim ni da jedna druga škola radi. Dobro, ja vidim samo ovaj dve cure ovde. Je li bilo još devojaka? One verovatno dostavljaju sada hranu, pošto imamo toliko poručbina, ne možemo da postignemo. Egal ste, Andrej. Svi rade. Svi rade podjednako, stvarno, svi su daje svoj maksimum i zadovoljan sam na moj tim. Šta misliš, koliko šarenac može da pojede ćevapa?
sve? Pa, zavisi da ste gladni. Bar desetak. Desetak, 10 do 20, zavisi. Zavis. Mnogo vam hvala, ništa, ljudi, naravno. Mnogo vam hvala. Ovaj, da ste živi i zdravi, evo to vam želi ekipa Šarenice i da se družimo još dugo. Igor Simić za vas još jedan. Ne, nikad neću reći ne. Ako pitaš me, sve na dlanu da ti dam. Ne, nemoj reći molim te. Ako nisam taj, samo jedan znak pogledom mi daj. Kad znaš da život bih ti dao, zašto drugima te, to nisam ja. To nisam ja. Samo kad bi znao da li ostalo je malo, ostalo u tebi malo ljubavi. Plen, osjećam se kao plen, ako potonem, niko ne mora da zna. Da život bih ti dao, da li ostalo je malo, ostalo u tebi malo ljubavi, još malo ljubavi. Hvala. Hvala, hvala Igore. Šta smo rekli? Čuveni glumci, sportisti, da. Pevači. I znaš koja je najbolja stvar? Što u školskom dvorištu ovdje ima mnogo bivših đaka, desete gimnazije. To je gimnazije. Lepo kada dođu oni koji su odavde izašli. I među njima Stefan Takov. Znate njegove borbe, znate njegove medalje. Stefi, kad smo se posljednji podružili posle Gvadalahare? Tako je, posle prethodnog svetskog prvenstva posle Gvadalahare. Tad je bila bronzana medalja. U međuvremenu bilo još jedno svetsko prvenstvo, pojačali smo pojačali smo da kažem vrednost medalje, sad je srebrna sa ovog posljednjeg svetskog prvenstva i nadam se će bude zlato na sljedećem, tako je. I čekaj, bio si u ovoj školi. Tako je, ja sam. I bio si kod nas u studiju, da ne kažeš da si bio u 10. gimnaziji. A, zaboravio sam, bio sam u 10. i također sam učestvovao u novim vašarima svake godine. Kako su uspomene, deci mi? Najlepše. Najlepše. Stvarno ovde, evo opet sam sa nekom radošću ovaj iščekivao i ovaj vašar da mogu opet da dođem ovde, da vidim i profesore. Bravo. I drugare, više učenike, tako da evo stvarno uspomene koje me vezuju za ovu 10. su prelepe. Mnogo je lepo što ovaj što čuvate taj osjećaj i kad se izađe iz kapije škole. Šta radiš ovih dana, se spremaš za još neku borbu, šampionat, šta ćemo da najavim?
15 dana imamo tu Grand Prix turnir u Kini i tamo se skupljaju ti važni poeni za olimpijsku listu. Imamo još dva velika turnira do kraja godine na kojima se juri taj direktan plasman na olimpijske igre. Nadam se, ja sam trenutno peti na olimpijskoj listi, top 5 ide direktno. Cilj je da ostanem tu, da se direktno kvalifikujem. Ako ne, onda u martu imaju kontinentalne kvalifikacije. Znači, kao još jedna šansa. Ajde, mi ti želimo sa da se odmah kvalifikuješ. Sa nekom medaljom sa olimpijskih igara ovdje u školu, naravno, isto. Hvala ti, Stefane, pozdrav za ostatak ekipe u klubu, naravno. Hvala što si danas sa nama. Hvala ti. Hoćemo brzo da kažemo šta gledamo. Reklame. Gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije ili Vašarenicu, može i tako. Evo nas u dvorištu 10. gimnazije Mihajlo Pupin. Fali mi moj drug iz klupe, jer jedna divna drugarica nova nam je stigla. I ona ne jede meso. I ona ne jede meso, ali jede pasulj. I za nju je samo čorba s pasulj. Vidi kakav je. Kuvan 3,5 sata, mnogo dobar, jutro skrenuo. I pravo ti kažem, fali ti samo još kašika, ali to je kasnije. Ali, pazi, sme da se jede? E, da, sme da se jede pasulj pre nastupa ili ne? Bolje ne. Ne. Bolje prazan stomak, pa posle. Dobro. To je sigurnija varijanta. Draga naša, slušali smo ženu, dete na početku i ja verujem da ćeš i ti da se složiš sa dobrim delom naše ekipe. Danas smo svi deca ponovo, toliko ali stvarno. Je divno. Jeste, toliko je divno, toliko je dobra atmosfera ovde. Ja sam ovde već neko vreme, gledam decu, mlade preduzetnike, kako sa svojim biznisima kidaju. Sa svojim idejama, kidaju, pre svega. Kidaju kao zove kida. Ne, stvarno je fenomenalna ideja i da sam ja sada, a jako bih voljela da sam opet u klupi, ja bih isto tu, ja bih pravila verovatno neki nakit. Jesi znala šta rade, zbog čega i šta ih iznova svaki put okupi na ovim njihovim vašarenicama? Pa da, ja sam, do duše danas sam to saznala, ovde da je to već dugo vremena, već imaju tradiciju da humanitarnog bazara. I to je toliko dobra ideja i mislim da ceo grad treba da se ovde prošeta i da po neku stvarčicu kupi, da oproba ove slatkiše, kapice. Nemoj da gledaš vreme tamo. Gledamo u kamere, molim te. Znam da te sve ovo lepo miriše odavde. Oko mi igra na tu stranu. Znam da lepo miriše sve ovo, ali vamo moramo glavo. Molim te. Reci mi, čuli smo ženu dete, čućemo sunce. Mi rekao smo najnovija pesma. Ti kaš kako je najnovija, pa ima već koliko meseci. Ona je već za mene stara, već 6 meseci. Ali moram da se pohvalim i da vam kažem da jedva čekam da dođem. Doći ću vam za nekih mesec dana ponovo, jer imam jednu stvar koja se zove Voli me i koja nas vraća u 80-te. Nešto što ne liči na mene. Pazi, mi smo bili udušiljeni, Ana i ja znam ono Bejbe što je bila na pesmi za Euroviziju. I ona brava, ali ova nema baš mnogo veze. A frizura kako će da bude? Biće animirani spot. E, pa jedva čekamo. A pre toga moram da iskoristim priliku, jer nas gleda cijela Srbija, da kažem da svi koji žive u Čačku i okolini da dođu na festival Priču. Festival Priča počinje 21. septembra. Ja sviram 22. sa svojim bendom. Biće stvarno dobrih rock bendova. 22. sviraš. Ja mislim da znam ko neće biti na tvom koncertu. Nažalost, neću stići ja, ali neću stići ni Aleksa Avramović, košarkaš Srbije, koji bi trebao da bude u Šarenici tada. On je u Partizanu u Beogradu, ali treba bude tada u Šarenici. Čekamo ga, dogovaramo se, pa ćemo vidjeti. On neće moći stignuti u svoj rodni grad na koncert, ali sigurno sam da je drugari koji će mu pričati kako je bilo. Kako je kako se pričalo i pevalo na festivalu priča? Da, ja jedva čekam. Pa lepo, lepo. Reci mi ovo, jel voliš pasulje inače? Ja volim pasulje i to je izvor proteina za mene, zato što znate da sam ja vegetarijanac, tako da ja cepam pasulj i moja deca, to je jedno od retkih jela koje one jedu, tako da vrlo često jednom nedeljno ga jedemo, sigurno. Evo, ovaj nije pogrešio onda Šareništa, donao baš pasulj. Ali sam dobio odmah gadnu ideju, znaš mene, ja sam dobio odmah gadnu ideju, rekao, donesem neku pljeskavicu i kažem, moraš da je pojedeš, ako je pojedeš, ideš direktno na Euroviziju. Vi ste svoje u emisiji. Ideš direktno na Euroviziju. Neko rebarce pre. Ne, šalim se, nešto imamo. E, kad kažeš Eurovizija, hoće li biti, hoćemo li te možda ponovo gledati na... Pa ne, ja sam odustala od sebe na tom takmičenju. Nekako mislim... Prosto mislim da ima mnogo talentovnih mladih ljudi koji treba da pokažu ono što daje. Dobro, bila videla, prelepo prošla pesma. Ali verovatno će biti neka pesma koju ću raditi. Za neku. E, pa dobro. Lepo. Pomažemo, družimo se. Jesu to one najvažnije lekcije koje smo i mi poneli kad smo bili klinci. Ne gledaj u kolače, Zoja, gledaj vamo. Jeste, to je drugarstvo, to je pre svega
onako osnaživanje tog prijateljskog odnosa između ljudi koje traje za ceo život i rastu zajedno i to je nešto što je stvarno, što nam uvek ostane i za ceo život najlepša uspomena. Baš tako. Ovaj, nema veze šta smo obukli i šta smo doneli u školu, nego šta smo tu poneli. Jeste, tu se nekako te stvari se anuliraju kad uđeš na ta vrata, svi ste isti. Imam utisak, ne znam da li se sad vreme promenilo, ali tako je bilo kad sam ja išla u filološku. Ovi klinci danas nekako su nam pokazali da se izgleda nije promenilo. Ali ja vidim, evo, po ovoj atmosferi i po njihovim osmesima, ovde se ništa nije desilo. Sve vreme je, ljudi, deca su nasmejana, vlada neka dobra energija, zaista. Gde si bila, u kojoj gimnaziji? Ja filološka. Sam u filološkoj. Da. Malo čas kad sam je video tu, ja sam pomislio, rekao, gle, boga ti, poznata mi ova gimnazijelka. Mora da je četvrto četiri, kad ono zove, pa izašla je pre neki dan iz gimnazije, mislim, filološke, ne ove ovde. Sačuvajmo decu u sebi. Davno je to bilo. Da, ali dete u sebi, apsolutno, to je za sve nas. E, si videla neko veće dete od mene, priznaj. Znam da sam rekla jednom prilikom snimanja onog serijala da sačuvam to dete u sebi, tako nešto, ali... Pa ti jesi jedno veliko dete. Pa, to kažem, da li ima neko veće dete od mene? Nema, teško. Ovde? Ne, uopšte. Više nema. Uopšte. Pa teško. Teško od tebe, da. Kaži mi, prošetat ćemo kasnije, ako se slažeš na kraju emisije ovim punktićima, štandićima. Možemo nađemo neki nakit ili da nas iscrtaju ove cure, jel može? Ne bi bilo loše, da. Malo šljokica, malo perlica. Ajde da vidimo kako šminkaju. Možda imamo nešto što se ne vidi, što je iza. Ima ih dosta iza, tako je. Više jedno š ovako, kao moje š. Š kao šaredic. Ali z kao zove... Z kao zove, kao kida, kao ide sad na scenu. Kao sunce, jel može? Može? Mnogo ti hvala što se družimo danas. Pa sunce hladi, da znaš, vidimo se posle. Zove kida. Da ne zaboravimo, 10. gimnazija na Novom Beogradu smo, dakle, pratite vašu šarenicu ili šarenicu. Vaša šarenica. Vaša šarenica, da. Šarenica. 10. jubilarni put. Zove kida za vas. O Manili. Ma i o prezimenima, da ti kažem nešto. I sad je dobro pitanje. Dobro je Iva ovo zapazila. Kaže, popularnost utiče na to kad menjaš prezime, ako se udaš, pa dođe do nekog nesporazuma. Međutim, mi kažemo Ivan Stefanović, Manojlović. Ja kažem, dobro, Ivo Manojlović, ko te zove Manojlović, ko Stefanović? Ivo odgovori sad iz prve. Ko kaže, upisana si? Ne, svi me sada zovu Manojlović, mada me klasići imaju upisano pod devojačkim prezimom. I ne odustaju. Ili Nadimci, Ilijuka, Ivuška, sad ima i Kuma. Da. Ivo Manojlović, dobrodošla na našu ili u našu vašarenicu, Ivo. I verujem da ti je drago ove što si danas ovde, to su te najvažnije lekcije. Odrastanja, da budemo dobri drugari, pre svega. Da, tako je. Ja baš dosta razmišljam o tome u poslednje vreme. Devojčice rastu, naše devojčice, jedna pet, druga tri. I reci šta su radile prethodnih 10 dana? Gledale su prvenstvo sa nama, navijale. Starija sve kapira, mlađa se raduje i kad drugi daju koš i kad mi damo koš. Ali bitno je da zna da viče Srbija. Ivo, imamo vatru danas, imamo i dima i pečemo pljeskavice i pravimo pasulj, ali hajmo s tobom o onim umetničkim vatrama. Zaista jednoj predstavi koja onako mnogo pažnje probudila i to ne samo kod nas. Da, tako je. To je koprodukcija Jugoslovenskog dramskog pozorišta i Nacionalnog teatra iz Barcelone, koju je režirala rediteljka iz Barcelone i direktorka Nacionalnog teatra, Carme Portacelli. I to je jedna divna saradnja koja je pozorištu i mojim kolegama i meni lično veoma značila i taj proces mi je veoma značio. Tako da smo imali premijeru u prošloj pozorišnoj sezoni i onda smo... početkom februara, sredinom februara imali premijeru u Portu, u njihovom teatru, zatim u junu u Barceloni, u njihovom nacionalnom teatru i koja je prošla onako veoma dobro. I divno je to, divna je ta nekako sinergija koja se stvori između publike i publike koja nam je, da kažem, tako nepoznata iz nekih drugih podneblja, iz nekih drugih... Uspomene za ceo život, svakako. Da. Ja mogu ja da ubacim jedno pitanje koje sad nema veze, vratit ćemo se na umetnosti posle na TV serije. Dobro. Koja škola, srednja škola, je stvarno najveće to đačko doba kad kažu svi kao? Ja mislim da jeste. Jeste. Mada ja moram iskreno da kažem, meni osnovna škola nije toliko ostala. Onako, imala sam neke
tako da kažem, trzavice u osnovnoj školi, mada imam naravno par divnih prijatelja sa kojima se i dalje družim. Pa srednja škola mi je ostala onako. Koja je bila? Srednja muzička. O, pa ja sam išla u muzičku gimnaziju, u stvari i opšti smer i muzički, da. I kao duolno je bilo. Da, tako da Josip Slavenski na Vračar. Pa evo, pozdravljamo ovaj, njih gledaju, da, njihovu obavez, Ivu sigurno. Obavez. I danas ovde mnogo desetara bivših. Ivo, da, došli su bivši, da, đaci na, da, Vašarenicu i to ono što je najlepše. Ali lepo je jednako i da te gledamo u seriji Tajne vinove loze, nova sezona uskoro, da, ponovo na RTS. Da, pa evo, baš sad do ovih dana, da tako kažem, smo završili snimanje treće sezone i pored stare, da kako kažem, stare ekipe, imamo neke nove likove i nove priliku tajne, da radimo nove tajne, da, i imala sam priliku i da radim sa divnim kolegama. Naravno, pored Vojna Četkovića, Bobe Mićalovića, Nite Mančić, Sene Đorović, Nebojše Milovanovića, tu su sad i Lucija Šerbeđija, Sergej Trifunović, Ivan Zarić, od mojih mlađih kolega Jovan Jovanović, Staša, opa, Stanislava lepo, Nikolić, tako da je dobro pojačanje. Puno dobre novih ekipa, dobra ekipa. Da nešto još nismo zaboravili za pozorište, da, pozorište, kažemo, kreće... Tako je, da te razijema, da, te uskoro tako je, gledamo. Da, da, tako je u predstavama koje igram već godinama, u Mama Mi, Zoni Zamfirova i Fantomu iz opere. U Narodnom velika drama, koja se igra više od 20 godina. Ženski orkestar, koji ćemo proslaviti 10 godina smo proslavili. Lepi jubilej. I sad idu neki novi jubileji, da. 10 godina u toj predstavi, već ti. Ili druge. Ja sam kažem, ako je 10 godina, ti si krenula 7 godine. Od premijere je 10 godina, a ja sam od 7 godina si krenula. Dugo ste tu svi, jedna divna ekipa, zaista. Mnogo ti hvala što si danas bila sa nama. Predlažem ti da ostaneš još malo do kraja Šarenica, onda da krenemo zajedno po ovim štandovima, da biramo šta nam se sviđa. Se vratimo u detinjstvo, naravno. Može, uvek. Hvala, Ivo. Pre tih štandova ja ću da vidim možda kako vas dve igrate kolo, ali pre kola šta imamo prvo? Pre kola hor 10. gimnazije Mihajlo Pupin Idvorski. E, sanjalice, važno je da sanjaš, važno je da imaš plan i da se ti ponadaš. Ej, sanjalice, prođi ispod mosta, baci nočić u zrak, želja ništa ne košta. Gradska svjetla kao zvijezde gore, mi smo ljudi što se bore, mi smo oni kojima se luč. Utopisti i sanjari, sakupljači mali stvari, putnici, radnici i muzičari. Sve svoje snove u kofer pospremi, ponesi sa sobom. Ti nisi svjestan da možda si ti svemiru bitan. Tu si da stvaraš, tu si da želiš. Uzmi život, umar sve, nek ti da sve što poželiš. Što su snovi tvoji deli, daju li nam što smo deli? Sklopi oči sanje, pusti nekaj srce želi. Što su snovi tvoji deli, uzeti da smo ispeli. Bez njih stara moja neće se seli. Sve svoje snove u kofer pospremi.
bravo. Skoro do kraja. Veta Devojko i Duo ovde, Duo će nas nazad u naš studio sutra, pa ćemo odatle da nam se javimo za sutrašnju ženicu 9 sati. A mislim da je naša misija ispunjena, da ukažemo ljudima na sve ove divne đake, ovu divnu decu, ove profesore i direktorku 10. gimnazije, koji zajedno rade jednogodišnje ovakav jednu vašu renicu, u stvari u pomoć njihovim drugarima, svima onima kojima ta pomoć potrebna. Tako je, za nas još jedna šarenica, a za sve njih 10. jubilarna vaša renica. I upravo je Slobodan, oduvaće nas ovaj vetar sutra, 9 sati i neki minut iz našeg studija na Košutnjaku. A sada, po tradiciji koju vi prvi put vidite, a mi znamo, pošto znamo prijatelje iz 10. jedno šarenica kolo. Drugarstvo, to je ono što je najbitnije. Doviđenja. Ćao, vidimo sutra u 9.